Ne znam šta bi da napišem. Sva ta moja osjećanja ne mogu u pesmu stati. Kako neki ljudi mogu tako vragu robovati? Na srpskoj se zemlji danas ništa srpsko ne vrednuje. Eno i u srpskoj Crnoj Gori, eno vraga gde caruje. Prodo obraz, prodo rod svoj, prodao i svoju veru. Izrod srpski pasjek kota za 3 groša i večeru. A sad, tako sav usiljen, kinji sve što srpsko biva i poganoj svetskoj sili služi, ruši i uživa. Toliko se gore digo, svoje carstvo umislio i u carstvu njegovome srpstvu veru zabranio. Nema stida, nema srama, njega strah od Boga nije. Pljuno na krst što ga krsti, udario na mantije. Zabranio prilaz crkvi, radi sve što ne bi smio, ne beše mu malo tada, pa vladike pohapsio. Al Bog gleda, pravedan je, gladi bradu pa se smije, nema toga što platio za života dug svoj nije. Ostaće to zapisano da prenosi pokolenje, zatraće se njemu loza i opelo i krštenje.